Poštovani gledaoci ovog YouTube kanala Tesla Vizije, Dragan Petrović, u premijernoj emisiji 25 minuta večeras ćemo vam predstaviti Ljubomira Stefanovića, diplomiranog profesora DIF-a, koji u isto vreme radi i organizuje YouTube kanal TV Slavija. Ljubomire, dobroveče. Dobroveče. Evo, u ovim našim uslovima, takvim kakvi jesu, ti si više puta do sada od osnivanja TV Slavija bio u organizaciji programa, YouTube-a, snimanja, a verovatno si prvi put nalaziš u situaciji da... Prvi put sam sa druge strane kamera. Dobro. Da li možeš nešto da kažeš o tome, mada je na Tesla Viziji, na mom YouTube kanalu, već gostovao tvoj kolega, voditelj, istoričar. Da li možeš da... Vlada, je li tako? Nikola Dobrijević, da li možeš nešto da kažeš u vezi ideje o osnivanju YouTube kanala TV Slavija i prvim mesecima rada? Pa, znate kako, mi smo još prošle godine nešto u maju pričali o tome da je u Srbiji potreban još jedan alternativni medij, maksimalno nezavistan od bilo čega, i došli smo na tu ideju da registrujemo taj nezavisni medij kao YouTube kanal. Bilo je više ideja, s jedne strane bila je ideja da radimo neke reportaže, što je u ovom sad trenutku neizvodljivo, na kraju za sada radimo jednu emisiju, zove se Reč i misao, urednik i voditelj Nikola Dobrijević, on je, dečko je diplomirao na filozofskom fakultetu. Na istoriji, to sa sjajnim prosekom, i to on je 9.3, 9.4, tako. Sad je master. Da, sad je na masteru, završava master rad, to će biti gotovo u narednih mesec, dva, nadamo se, i to, pošto ima, da ste uzeli jednu opširnu temu. I mi smo došli na tu ideju da napravimo jedan nezavistan medij i da nemamo zabranjene goste. Jer smo primetili u Srbiji dosta gostima koji se nigde ne pojavljuju, dosta vesti koje se nigde ne javljaju, dosta toga ima što bi ljudi čuli, i videli smo da bi ljudi to gledali, što se na kraju nama i pokazalo kao dobro. Ne znam sad, gospodin Milovan Brkić, urednik Tabloida, nam je izuzetno gledan. I to, Predrag Popović nam je najgledaniji gost, a Predrag Popović je osoba koja se nikad nigde nije pojavila. Bio je u nekoj, izvinjavam se na dopuni, bio je TV Marš Valjevo. Dobro. Govornica, čuvena emisija. Tamo sam ja bio, pa znam. Čekajte, vi mislite da je to za čovjeka koji je vodio urednik novina, da je to dobro broj pojavljivanja? Daleko toga, bio je na Balkan Info, dakle bio je nekoliko puta. Bio je na Balkan Info? Vrlo retko, nekoliko puta. U principu, gotovo da je tačno to što ste rekli. Znači, na prste jedne ruke možemo da izbrojimo koliko se puta čovjek pojavio u medijima. Jeste. Ja sam pričao sa gospodinom Popovićem i on je meni rekao, kaže, to nije do mene. Kaže, mene jednostavno, ljudi me ne zovu na gostovanja, ne zovu me da nastupam, i to, ja sam ga pitao zašto, šta je, u čemu je problem, i to, pa kaže, ja sam pisao to što sam pisao, radim to što radim, tabloidu i nama su svugde zatvorena vrata. Ja se kasnije uverio u te stvari da je to zaista tako. Primetio sam u tome da je postoji šansa kroz alternativne medije da se dođe do istine, do toga šta se zaista događa u Srbiji, koja je prava slika, da nije sve baš tako ružičasto kao što se prikazuje. Ne znam sad, postoji jedan autoput u Srbiji, na primer, koji je super, i to ja ga lično koristim, međutim u dva tunela ne postoji asfalt. I sad, to nigde nećete vidjeti ni na jednom mediju, a hiljade ljudi su prošli tuda, vozili su po betonu, i to niko nije izvestio o tome. Ne znam, ima još dosta takvih stvari o kojima se nikad nigde ne može čuti, videti, ne priča se. Ne znam sad na primjer, trenutno je svetska vest da je gradonačelnik Venecije proglasio Albance, na primjer, nepoželjnim. I da je rekao da će sve Albance brže bolje poslati Alahu. I to što je začuje negde Alahu Ekber. To, na primjer, kod nas prenala Dnevna gazeta portal. Ima tako, primetio sam, radeći ovo, ja sam pre svega radio snimanje i video montažu, i to radeći ovo, video sam kasnije dalje ko nas deli, primetio sam da postoje dosta portala koji se time bavi, međutim, to ima jako mali,
jako mali efekat, jer to nije televizija s nacionalnom frekvencijom, to većinom gledaju srednje i mlađe generacije, koliko sam pogledao kroz YouTube analitiku. Jednostavno vidim prostora da kroz alternativne medije može nekako na neki način da se deluje. I sad toga ima sad sve više i više i mislim kako vreme bude prolazilo da će to tek doći do izražaja gdje će imati sve veći i veći uticaj alternativni mediji. To je moje mišljenje, sad moguće da ja to grešim. To je neki trend koji je krenuo sa zapada. Kod nas je to još uvek u začetku nekom, ali ja isto pozivam sve koji imaju smisla za videoprodukcije da se uključu u to. Mislim da je to jako dobro. Ljubomir, ja sam bio jedan od prvih gostiju na TV Slavi i mislim da je sve izvanredno od ambijenta gde snimate. To je samo jezgro grada, to je u stvari tamo kod Tanjuga, tako kažemo. Tu su oni čuveni studentski restoran Tri kostura iz moje generacije, ne znam još da on radi. Ali u svakom slučaju, tu je blizu i Topličin Venac, to je dakle vrlo lepo mesto, tu je blizu i Knez Mihajlova, dakle jedna lokacija. Nekada, davno sam tu dolazio kod jednog mog poznanika, aj mogu da kažem i prijatelja, koji nije živ baš tu na tom ulazu. To je jedini čovek koji je u vreme Josipa Broza bio politički zatvorenik. Mihajlo Mihajlov. Ne znam, niste čuli za njega. Dobro, život ide, ja sam s njim ostao 2007. On je zaista na tom ulazu je gde vi imate studio, on je tu živeo. Teo sam da te pitam, jedan Miloš Kolović, profesor, je bio jedan od prvih gostiju. Da, peti gost bio po redu, ako se dobro sećam. Jedan od prvih je bio, bio je, ja mislim, ovaj Jaramaz iz Crne Gore. Igor Jaramaz. Jeste. Bio je Milovan Brkić. Da, Milovan Brkić. Bio je gospodin Popović. Da, Predrag Popović. Da, čini mi se da bio i Branko Dragaš, sad nedavno. Jeste, Branko Dragaš je bio. Pa pre nekih ima već nekih dva meseca. Dragan Radović. Da, Dragan Radović, ekonomista je bio. Jer možeš da pomogneš sa ostalim. Ja sam bio, onda bio je ovaj naš zajednički prijatelj, istoričar, mladi, Luka Mrkograda. Jeste. Onda bio je ovaj mladi, ima onako čupavu kosu, asistent na Senjem veku ili na arheologiji. Arheolog Marko Aleksić i to. Jeste. A znate kako, Nikola Dobrijević bira goste što se tiče, uglavnom su vam profesori na fakultetu i neki, da kažem, intelektualci su gosti. Neki goste sam ja predlagao, to su pre svega bili Predrag Popović, to je neki gost koji je meni bio izuzetno zanimljiv i to da... Koliko je on imao? Imao je vrlo veliki broj pregleda. Pa ja mislim 36.000 da je on imao, što je za našu televiziju koja nije još uvek razvijena jako, jako veliki broj. I to su preneli, mnogi portali su preneli to gostovanje, baš ima dosta deljenja. I emisija ima dosta značajnih stvari koje ja na primjer, iskreno nisam znao, nisam se toliko time ni bavio i bio sam u šoku kad je čovjek šta je sve ispričao u emisiji i hvala Bogu živi dan još uvek i to, tako da zaista smo bili u šoku i to su od, pošto on je bio zamjenik, ja mislim, Slavku Ćuruviju. Jeste. I to je zanimljiva je stvar što je bilo u emisiji, što su oni saslušali navodno 2000 svedoka, vezano za ubistvo, samo njega nisu zvali da dođe na suđenje. To je neverovatno. To je nešto ovako što ja nisam, mislim, nisam znao, nisam se ja time toliko ni bavio, ni bilo šta i to. Meni samo znam da su to su neki gosti ovako, koji su, da kažem, ovako... Dragana Trifković je isto bila. Da, bila je gospođa Trifković. Isto je jako zanimljivo gostovanje. Možda se setiš još nekog gosta? Ja sam i... Pa meni je, da kažem, Duško Basrak mi je bio ovako jako zanimljivo gostovanje, jako poučna stvar, jako lepo čovjek deluje, on je čovjek napravio jedan
jedan sjajan klub, nešto sjajno što je u praksi, što nije samo u teoriji sjajno, nego i u samoj praksi. Jako dobro mi je bilo gostovanje gospodina Branka Dragaša, koji je dosta dobro objasnio zašto smo ovdje gdje jesmo. Siromašni i tako. I to. Pa ne, on je kroz emisiju objasnio da smo mi zapravo jedini razlog zbog koga smo mi siromašni, to je zašto smo opljačkani. I to što donekle ja se poprilično onako slažem s njim, jer ja ne vidim razlog zašto bi mi bili siromašni kad imamo sve, realno imamo od ruda, od toga, ajde kažemo, to je Božja volja. I pogrešan je model, pogrešan je isto model makroekonomski. Pa da, to je i gospodin Dragan Radović isto sjajno objasnio na koje se sve načine izvlači, ispumpava novac iz budžeta kroz neplaćanje poreza. E sad, ja sam iskreno, dok smo snimali te emisije, ja sam iskreno bio u šoku, ja se pitao kako će ovo da se završi. Mislim, iskreno, tako nešto kad se čuje, ja sam mislio da će to neko da reaguje ili nešto i to. Međutim, vidim da je to totalno onako prošlo, nezapaženo, bez obzira što su oni pričali ljudi o konkretnim i milionskim pljačkama, ubistvima, svemu i svačemu, to je sve prošlo kao da se ništa nije ni desilo. I to što je isto jako, jako zanimljivo, da to niko nije prijavio, da niko nije reagovao na celu to... Pa, profesor Komazec, Branko Dragaš, Radović, ja smo formirali negde leta 2017. grupu intelektualaca za izradu programa za spas Srbije. I ja sam sa njima održao više tribina, više televizijskih, uglavnom na YouTube-u i na internetu nastupa. I održali smo i nekoliko tribina po zemlji, po unutrašnjosti. I svedok sam, držao sam i nekoliko solo tribina sa Radovićem pre ili kasnije. I ja mislim da skoro, on je imao neke pozive iz službi, par puta nekih izjava koje je dao da malo doda još neke podatke. Ali u principu to je prilično nezapaženo, baš tako, kao da to nikog ne interesuje, ali to bi u svakoj normalnoj državi izazvalo određenu reakciju. Ne znam kako ti to izgleda. Kako mi izgleda to što nema reakcije? Da, i što je ona mlaka. Pa ne, reakcija uopšte ne postoje, čovjek je konkretno rekao ko na koji način i kako ispumpava novac, i to reakcija uopšte nije postojala, što iskreno, ja sam iskreno bio u šoku. I ja sam posle malo više to pogledao po internetu, šta sve može da se nađe vezano za to kako, na koji način nas pljačkaju, uništavaju i to. I onda sam video da je to totalno nebitno šta se objavljuje na alternativnim medijima, da to nikakvog uticaja nema dalje na sud, na tužilaštvo, na javno mnjenje, na bilo šta. Mi jednostavno preko svega prelazimo. Kako ti izgleda što je Srđan Nogo u tom pravcu nekoliko puta i na ovakvim medijima i na nekim sa lokalnom i regionalnom frekvencijom, čak i možda i sa nekim koji se vide u čitavoj zemlji, a i u Skupštini Srbije izneo slične ili još frapantnije podatke sa dokumentima i takođe je izostala reakcija. Pa znate kako... On je ipak poslanik za razliku od ovih ljudi. Da. On je narodni poslanik. Da, da, znam. Do neke sam par puta sam video i gostovanje Srđana Noga, malo sam pogledao. Ja, meni je lično to zanimljivo. Moje neko mislim da je čovjek poprilično u pravu i sve to, ali ja nisam siguran, mislim da će to, da je najbolje svim tim ljudima koji to rade, da je njima najbolje ovako kako je sada. On iznosi podatke, oni se prave kao da se to nikad nije ni desilo. Oni dalje rade svoj posao. Ne znam, meni je na primjer jezivo bilo ovo šta su radili s ovim rekama na Staroj planini, gdje su oni čitave reke stavili u neke cevi. To je upropašćeno, trajno je upropašćeno. I to, međutim, to tako prolazi zarad neke zarade pojedinih ljudi. Meni je to, na primjer, jedna od jezivijih stvari. I ovo isto što se daju neke donacije, se daju nekim strancima, azilantima, migrantima, kako god da se nazovu, dok ovdje nema nekih najosnovnijih stvari kod ljudi, nema gdje deca da se leče,
traže da se šalju SMS poruke, s druge strane milioni evra idu za neke gluposti, onda ovi ljudi pričaju o tolkim, o nekim više milionskim pljačkama. Meni je to neverovatno da niko nije uzeo da njih pita kako smete to da pričate, ako nije tačno. Ili da vidi, dobro, ako vi to pričate, možda je to i tačno. I to. A s druge strane se daju tako, tako se bacaju, razbacuju se s parama po nekim donatorskim večerima, nekim glupostima, ovde se ne pravi ništa, živi se tako kako se živi, to je za mene, po meni, nešto što je jezivo. Da li ti se čini da zapravo režim, a kroz personifikaciju vodeće ličnosti Aleksandra Vučića, koji se bavio dosta medijima, on ima i porodičnu tradiciju, je bio ministar informisanja i njegova majka je radila na RTS-u, da li imaš utisak da je on došao negde sa tim njegovim savjetnicima, od kojih je barem jedan Tony Blair, dakle iz Velike Britanije, koja ima specifičan odnos prema srpskom faktoru, koji ljudi osjećaju, ali nedovoljno analiziran u medijima, ali ljudi znaju da iz te zemlje potekle mnoge stvari prema nama, od tužbe za genocid preko protežiranja lažne države Kosovo u Ujedinjene nacije, odnosno u UNESCO. Da ne idemo dalje, šta sve Britanija stoji i tako dalje. Da li ti se čini da je on došao sa tim savjetnicima do zaključka da na kraju nije bitno šta je u prirodi stvarnosti, već da ako ima medije, može da pravi od njih Potemkinova sela. Ako ima sve medije, onda može i da obmanjuje starije osobe da je napolju sneg ili lepo vreme i obrnuto. Pa da, to možete sad ubediti ljude. Znate kako, moje mišljenje pre svega da su mediji u Srbiji izuzetno podeljeni na medije vlasti i medije opozicije. I tačno se vidi koji je medij od medija, ko naginje ka vlasti, ko naginje ka opoziciji, s tim što daleko veći broj medija ima vlast. I to nije samo problem u tome što je veći broj medija, nego problem je u tome što su tu, ajde da kažemo, jako izuzetno primitivni mediji. To je najbitniji moment. Zato što moje mišljenje da vlast, nažalost, i to najveću podršku ima kod, da kažem, srednje obrazovanih i niže obrazovanih, pre svega starijih ljudi. Moguće da grešim, ja ne znam sad to da li sam u pravu, ali znam dosta primjera iz svoje okoline gde je tako. To su ljudi starije generacije koji dalje misle da ono što vide na televiziji da je to tako. I to, i oni nemaju, nisu oni u mogućnosti ni da prođu, ne znam, sad tim autoputem i da vide da će tu, da šta je, kako to zaista izgleda, nemaju predstavu o tome koliko, ne znam sad, koliko zaista vredi PKB, niko živ ne zna da je to zapravo pola površine Beograda, otišlo za koliko, dinar, 2 euro, i to za neku nebitnu svotu novca. Vi sa njima ne možete da objasnite da... Jako je teško ljudima koji provode dnevno po nekoliko sati gledajući taj neki program koji generalno služi da zaglupljuje. Uglavnom je zabavnog karaktera. Pa ne znam, ja iskreno ne vidim šta je tu zabavno. Pa, dobar deo je zabavnog karaktera, recimo ovi kvizovi, porodični, onda zadruga, parovi, praktična žena, razne predstave pravljenja obroka, gdje postoje snimljeni aplauzi, jedna vrsta debilizacija. To je po meni te neke emisije, reality, to je jedna debilizacija, zato što oni su, šta su oni uradili? Oni su uzeli i stavili su 30-oro, 40-oro, 50-oro ljudi u neku kuću, pritom su, koliko sam video, znači ne gledam to, suštini jako, jako slabo gledam uopšte televiziju. I to, ali ja koliko sam primetio i to su uglavnom neobrazovani ljudi. I šta je loše, oni to puštaju satima dnevno preko televizije, to isto također gledaju neobrazovani ljudi, nemojte očekivati da će to gleda neko, inače obrazovani ljudi jako slabo i gledaju televiziju. I to je za široke narodne mase, i šta je to? Mislim, to je po meni jedno opšte zaglupljivanje. Ljudi su dokoni i gledaju ljude koji su još dokoniji, jedino tamo šta je, tamo je sve toliko dovedeno do tog, to je maksimalno primitivno nešto. I sad šta je to loše, što to može da se desi da gledaju deca, oni imaju, jedna od tih televizija se čak vodi kao dečija televizija.
I to tako je registrovano. Mislim, ne znam, meni je to... Ljubomire, imamo još 5 minuta, bi mogla ti postavim par kratkih pitanja i da... da. Jedno pitanje, kako ti izgleda faktički u tim najvažnijim medijima vrlo retke su političke teme, a da ih ne provlače ljudi iz vlasti i nekoliko ljudi na prste jedne ili dve ruke koji smeju uopšte o tome da govore. Ako se postoji neka debata, ona je na neozbiljan način se vodi, poput ćirilice i svega onoga što tu dobro, postoji. Marić dovodi goste, moje mišljenje, možda grešim. Marić dovodi goste da bi ih ismevao. Neke od njih. Pa ne, uglavnom... Ne sve. Ne, sve on dovodi da bi ismevao, samo neke ne može baš otvoreno da ismeva. Neke to radi na suptilniji način. Pošto ne postoje dueli, faktički debate, jel'i? Da. One su onda moguće samo u ovo malo slobodnih medija koji su uglavnom na YouTube i na internetu. Dobro, to je očekivano. Da, ali, dakle, prosto mislim, kakav je to država koja ima stotine televizije. Zato sam spomenuo ove... Nemate vi stotine televizije. Vi možete da imate milijardu televizije ako imate jednog glavnog urednika. Šta vam to znači? Vi da, samo vodite kanale, a vama je urednik isti. Da, znači da je to kontrolisano. Kako ti izgleda u ovo malo slobodni medij? Pazite, skoro su uzeli i isekli su utakmicu. Zbog nečega što su ljudi skandirali na tribini. Da. Što je 100 ljudi skandiralo na tribini. Oni su se ubili skidajući sa YouTube-a snimak gde jedan čovjek vadi dete iz snega, spašava. I to. Pukli su mnogo, mnogo para da bi taj snimak skinuli. Ja mogu sad nešto te pitam, pošto si po majčinoj liniji imaš poreklo iz Crne Gora i tamo odlaziš. Ubeđuju nas neki od NATO lobista i ljudi koji naginju NATO-u, ili barem gume da su neutralni, da će to pomoći demokratiju, ljudska prava u zemlji. Kako ti izgleda Crna Gora je ubačena u NATO bez većine, o čemu kaže i predsjednik vlade Duško Marković, da je 80% bilo protiv. Nije bilo referenduma, ti izbori koji su održani redovni, pošto je manjinska bila vlada, izmišljen je državni udar, i za taj državni udar, koji u stvari dan D, neregularni uslovi izbora, sa jednim poslanikom više se na Cetinju ubacila Crna Gora u NATO. Sada su date presude, a da opozicioni lideri su manje više svi bili u zatvoru. Gospodin Milan Knežević je bio u Spužu zbog neke tehničke stvari. Medojević je bio privremeno zatvoren da se ispituje u Spužu u zatvoru kao svedok. A sada je doneta u toj farsi od suđenja za državni udar, osuđena su dva lidera opozicije prvostepeno, dakle, postoji žalba, Andrija Mandić i Milan Knežević, oba dvojica lideri vodećih srpskih stranaka u Crnoj Gori, na po 5 godina zatvora. Bolji poznavaoci kažu da je olakšavajuća okolnost da su dobili jedan dan više, morali bi biti odmah uhapšeni, ovako mogu dalje da se vodi suđenje sa slobode. Kako ti vidiš uopšte tu situaciju u Crnoj Gori? Da li je Crna Gora ulaskom sa nepostojećom većinom u NATO za ovih par godina više zakoračila u demokratiju ili naprotiv mi ovo imamo jednu vrstu suženja demokratije? Mislim da, znate kako, ja mislim da što se tiče demokratije na celom, da kažem, srpskom području, kako god da se nazove, a ja kažemo srpsko govorno područje, gde god se, da to demokratija ne postoji ni... Ja lično ne verujem u to, jer po meni u Crnoj Gori najmanje postoji demokratija. Tamo je jedan čovek demokratski izabran, postavljen i on je tu, i on će tu... Vidim sad u zadnje vreme da je zabrinut i to za svoje mesto, ali ja ne verujem da će on... Pošto ja malo pa čujem, znate kako, ja dole imam podeljeno, imam... i ljude koji su pristalice, i to u bližoj familiji, koji su velike pristalice i koji su veliki protivnici. Jedno u Crnoj Gori šta vidim što je pozitivnije, to je bolji životni standard u odnosu na Srbiju, što je sigurno kako god... Da li je to rezultat totalnog kraha privrede Srbije više nego nekog realnog pomaka u Crnoj Gori ekonomskog? Pa u Crnoj Gori ne znam sad ekonomski, zato što ja ne znam u Crnoj Gori uopšte koju Crna Gora ima ekonomiju.
jer ja ne znam ni za jednu fabriku bilo čega u Crnoj Gori, nisam možda najbolje, najkompetentnije za to, da. Jer ja koliko znam tamo u Crnoj Gori, tamo ništa i ne radi. Pa, pre će biti je... da je privreda Srbije toliko krahirala nego da je privreda Crne Gore napredovala, ali slažemo se, to je sivo-crna. Ja koliko znam u Crnoj Gori šta, koje fabrike postoje, Luka bar, aluminijumski kombinat i to koji je na najplodnijoj zemlji postavljen, Nikšićka pivara koja misli da se Nikšićko pivo čak puni u Apatinu, gore, ne znam, rudnik boksita u Pljevljima. Nešto malo što... pomorstva i turizma i to je to. Da, taj pomorstvo, turizma. A mogu samo te pitam, pošto evo malo probijamo ti 25 minuta, ali ne previše, koju sekundu. Poslednje pitanje, kako vidiš mogućnosti, pre svega Slavija televizije, YouTube, da se održe i da se samo finansiraju? Odakle? Monetizacija, reklame? Alternativni mediji, najveći deo finansiranja alternativnih medija ide od monetizacije preko YouTube-a. Vi ste dobili monetizaciju? Mi smo dobili monetizaciju koja nam je nakon 7-8 dana ukinuta. Ali ipak nije totalno, ona je samo suspendovana privremeno. Pa suspendovana je, ali po svemu sudeći mislim da će to privremeno dugo trajati, tako da... To je bilo kad smo postavili video sa gospodinom Milanom Paroškim, gde on onako dosta ima jedno zanimljivo izlaganje, i malo posle toga nam je ta monetizacija ukinuta. Nam je YouTube poslao obrazloženje da je to zbog lažnih kliktanja na reklame, da je to, ne znam, to je jedno jako, jako nejasno obrazloženje koje je nama YouTube poslao. Mi ćemo sad to pokušati da vratimo, u svakom slučaju ako ne budemo uspeli to da vratimo, Nastavit ćemo dalje sa radom, samo moguće ćemo morati nešto malo da promenimo u imenu. Ja sam razgovarao sa Zlatanovićem, on je optimista i da ćete vi to ipak uspeti. Evo, mi smo tu, ovo je jedna naša mala kolegijalna podrška. Mi bez zajedničke saradnje i zbog zajedničkih ideja i zbog zajedničke težnje da Srbija ne bude u medijskom mraku, upućeni smo na zajedničku saradnju. Tako da ja ti se najviše zahvaljujem na tvom... Samo bi ovo rekao, samo bez obzira na ovo što mi radimo, Srbija će poprilično ostati u medijskom mraku, zato što ovde ima milion tema koje se nikada neće pomenuti, niti mogu da se pomenju, niti mogu ti ljudi dalje da žive bez ikakvih posledica. Tako da nemojte misliti da ćemo mi uspeti da razbijemo medijski... Nešto ćemo učiniti. ...medijski mrak u Srbiji. Jako, jako teško će to ići. Ja se slažem s tobom u jednom segmentu da je po istraživanjima nove srpske političke misli 2/3 penzionera u regiji Beograda, koja je prilično imućna, možda najbogatija u Srbiji i najedukovanija, navelo da nikada ne ide na internet. I sa te strane, ograničenost u populaciji ovakvih medija je evidentna, ali neki pomak i neke rezultate ćemo postići i već postižemo. Ja ti se najviše, Ljubomire, zahvaljujem. Ograničeni smo i tehničkim mogućnostima da ova emisija bude do 30 minuta, pa smo je nazvali 25 minuta. Malo ćemo tu i tamo i da pređemo to vreme. Ovo je bio Ljubomir Stefanović iz televizije Slavije. Ljubomire, hvala na pažnji i uvek će biti rad gost. Hvala i vama na pozivu. Dragi gledalci, doviđenja i do sledeće emisije.